Savremeni Beograđani su verovali da postoji samo jedan DJ, otelotvorili su ga u liku zelenog duga. Savremeni čovek vidi jedino švercova. Da je vožnja bez karte stvar odluke, mogla bi se zaustaviti i završiti po želji. Događaji u gradskom prevozu još jednom su razotkrili ovu iluziju. Srbija je pošteđena švercovanja, ali Beograd, glavni grad naše zemlje, nije zaustavio trupove iz podzemnog sveta. Početkom 90-ih na prilazima Beograda zaplenjeno je falsifikovanih markica za stotinak punih trolejbusa. Ipak imunih na švercovanje bilo je sve manje. Kažem ti, ja sam se prvi švercovao 86. godine, znaš kad je to bilo. Sad se svako švercuje, ali nije to to. Ratno okruženje, ova situacija. Miroslav Zajec Zaje i Ivan Banić Bani, povratnici sa Kališa, početkom 93. godine su uništili autobus gradskog saobraćajnog preduzeća. Bani je koktel bacio pod autobus. Na ulici je naučio da autobus tako duže gori. Zaje i Bani su svoj zločin ispričali ispred jednog beogradskog dragstora. Niko od prisutnih nije osetio potrebu da pozove policiju. Iako nisu imali policijski dosije, uhvaćeni su i osuđeni na 3 meseca padinjaka. Za prve 2 godine rada privatnih prevoznika u Beogradu je uhvaćeno 300.000 mladih bez karte. Ovo su fotografije nekih koji su bili najtalentovaniji na svojim linijama. To je srpski zid blama. Zašto bi neko ko nema para kupio kartu kad može do nje da dođe na vrlo lak način? Kad možeš izlaz za džabe, razumeš? To je naš mentalitet. Kontrolori potpuno korumpirani, vozači potpuno korumpirani, direktor GSP potpuno korumpiran čovek. Mlad čovek se odlučuje. Bolje šverc ili ništa. Oni koji su ostali mogli su da biraju. Kupiti kartu ili se prikloniti novoj eliti i njenim vrednostima. Iskustvo njihovih roditelja bilo je surovo. Nisu hteli da i oni do centra plaćaju prevoz. Sebi su dopustili da im reči nemam dokumenta budu izgovor za to što se voze bez karte. Tokom 1993. godine Riđe je izgubio poštovanje za 313 miliona odsustva. Mladi su imali utisak da se busom voze svetlosnom brzinom. Ivan Banić Bani, 25 godina. Zapalio autobus na jednoj autobuskoj stanici. Zbog riđovanske potere pobegao je u Kaluđericu. Ovo obični smrtnici, mi ih nazivamo smrtnici, putnici, što kažem da što mi doživimo u jednom danu, oni dožive za ceo svoj život. Što misle da su frajeri, ne znam, ako kradu... Jedu kartu. Dobro, ne jednu kartu, mesečnu kartu i to, znaš, kondukteri rade. Šta rade? Jure sitne jaje, što mi zovemo. Ne jure pravila. Se švercuju non stop. Autobusi gradskog prevoza su zvučali kao traktor IMR 542. Mladi nisu doživljavali vožnju sopstvenim osjećanjima. Govorilo se tuđim rečima. Mislim, kapiraš ono, da ja ne želim da budem samo tu na 5 minuta, ono.
Ja hoću da ostanem uvek na površini, kapiraš, i hoću da kad uđem u prevoz bre da me svi prepoznaju, ali ja ću da budem sutra super fotomodel, ono, kapiraš, mislim. Hoću da mi svi plaćaju sve kao što mi plaćaju i do sada, hoću da to traje večno, mislim, kapiraš šta hoćeš da ti kažem. Mislim, da. Gazda Momčilo, 25 godina, član jednog od gangova iz Disneylanda. Ja ne verujem u neke markice. To su neke stvari za neke nabeđene mango. Ja se ovako vozim kako znam za sebe, znaš, sve ta vožnja uz rizik i sve to, to je meni tako interesantno, znaš. Gledam ove mangupe što se kao švercuju, znaš. Smešni su majke mi. Evo, ima svačega, neki tip prdne pod mene u busu, znaš. A šta se treba kad on prdne, treba se povučem, šta je? To kad neko prdne, to je čista provokacija, jer ako što prdeš u busu, da budali, i on kao nisam prdno, ako što nisi prdno, znaš, i krenem ka njemu, i on prdne opet, znaš, jesi mi dalje išao ka njemu? Ako nemoj trebim tu tvoju smrljivu markicu u pedu i to, znaš. Momci sa okretnice iz Disneylanda. Bata Bataja, 28 godina, član ganga sa okretnice. Vlasnik jedne okretnice i noćne 53-ke. Više puta se švercovao na najopasnijim linijama grada. Znači, ljudi su bez para, najjeftinija zabava im je da sede u autobusu, da se švercuju i onda kad uđu kontrolori da počnu da kucaju i da pobegnu iz tog sivila, razumeš, da izađu u štampu, da budu u novinama, kapiraš? On je idol tamo neke generacije, neki švercera, neki to kažu stare kajle Beograda, ali to je neka kultura, sačuvaj Bože. To su neke trenerke od 100, 150, 200, 300 maraka uvučene u pantalone, svaki policajac saobraćajac na zapadu bi ga propitivao, ispitivao, legitimizam. Zeka Aurelio, 27 godina. Kao maloletnik u besnom foku uhvaćen zbog lažne markice. Odležao je 3,5 meseca u kućnom pritvoru. Izručen ocu i majci zbog nedela koje je učinio u autobusu. Bilo se malo na prevaru. Sito štampa? Pa da, uradio sam karte na sito štampa. Ove, ali tad nisu bile ove nove. Bile su one plave. Koliko si karti radio? Ove plave male, mislim da su ta švarcovke su bile te plave karte. 10 dinara su bile. Pardon. 10 dinara su bile na plave. Da, recimo... Koliko si oštancao tu karti? Oko 100.000. Oko 100.000? Da. Ne razumijem, to si ti predavao nešto na ispodručju. Prodavao sam ja i prodavao sam ljudi. Si mi sve premijere ili... ne znam. Brate, odradio kod čoveka, dao toliko para za 100.000 karata, određen boja, sve, granulaža papira. Da, serijski uradi, znam. Ne, šta serijski uradi, granulaža papira, to ti je debljina papira. Određen. Dobro, nije bitno, ali šta si radio sa 100.000 karata? To si radio za neko?
Za sebe sam radio, brate. Što, 100.000 karata za Nisam sebe? prodao 100.000 karata, ali toliko sam uradio, razumeš? I onda prodao sam ja sam neki 20.000 i još 10.000 su mi prodali ovi ljudi, njima sam isto radio. Koliko si keša? Pola sam uzimao. I posle toga zameniš. A ovi ti nisu na vatar. 100.000 karata, brate, da si ih prodao po dinar, to je 100.000 dinara, brate. A po koliko si? Po 10 dinara si ih prodao, znači koliko si uzao? 1.000.000 dinara. Je. Pa je, skoro nije, pa kako, čista A matematika. nije sve za mene, razumeš? A dobro, ti si uzao 200.000. Uzao sam 6.000 maraka. Sad je to, skoro sam pogodio. A gde si štekao te pare? A? Gde si štekao te pare? No, gde sam tekao potrošio sve. Ne, pitam te ako si štekao ti uzeo. Znao gde je. Pametno bi bilo da sam kupio kola i da stoje negdje u garaži, brate, pa da potrošio sve. A umeš ti to da radiš opet te karte? Ovo je šta, Ne isplatiti se. ovo je žute, šukuru se isplati, 20 kita. Razmišljao sam ja o žutima. Može da se nađe da se uradi onaj zlatotis. I? Pa i, brate, ako imaš prijatelja na trafici i voliš. A čekaj, ti si prodao kartu, brate? Da. Šta, od ujutru do uveče? Da te ne bi provali, moraš i njihove da prodaješ i svoje, razumem. razumeš. Nije da, ako prodaješ malo njihovih, onda oni sumnjaju šta ti brdo puta. Komovače, komove rakije. To je bilo kad sam prvi put počeo da šljakam. Šta je to bilo, 70. Niko nije mogo da veruje, komova rakija. Evo ja ću na primjer ti kažem primjer iz mog autobusa, da. To je jedno ludilo, pazi, meni su jednu igru slučaja bacili bombu u autobus. Poginuo je Riđa, to je priča, razumiješ, koja mora da izađe u javnost. Do zadnjeg štrajka prevoznika mladi su na osoben način rešavali problem sa kondukterom. Kad bi im Ridžovee zatražile kartu, oni su im legitimacije bacali kroz prozor i tako ih odvikavali od autobusa. Hiljade kontrolora se posle štrajka vratilo u prevoz. U međuvremenu stasale su nove generacije kojima karte i markice za prevoz nisu značile ništa. Znači, ne mogu ja javno da idem i da kucam i posle da pravim neki biznis, neki posao, a izašao sam u novinama i šta ti ja znam već, mislim, prave za jebanciju samo da bi se proslavili. Kakav posao, kakav biznis, 100 puta ti govorim, sve zajedno ih istresi iz gaća, ne može da im nađe 10 karata. U naredne 2 godine procenat mladih koji se je porastao za 100%. Ridžovani nisu uhvatili polovinu švercera. Stekao se utisak da karta može biti neplaćena. Obeležje vremena ostali su plakati po autobusima sa natpisom "Budi fin i plati kartu". Javno se govorilo o švercovanju, upućivali opomene i pretili kontrolama karata. Beograđan je stavljen znak vazdušne opasnosti, je potrebno da se strogo pridržavate naredbi i uputa od ove znaka vazdušne opasnosti i da svi budete u svojim skloništima i zaklonima iz pravca juga se koji se maksa nalazi preko Beograda i šire teritorije Beograda. Beograda i šire teritorije informacije iz Gradskog centra za obavještavanje gotovo. Beograđani, kao što smo rekli, nas nadi vazdušne opasnosti, potrebno je da ostanete u svojim skloništima i zaklonima. Neprijatelj je pre nekoliko minuta delovao u širom reonu sela Straževica. Sve vitalne funkcije u gradu su u redu, usledite dalje informacije i instrukcije iz Gradskog centra za obaveštavanje gotovo. Beograđani, dobro jutro i pažnja, prestanak vazdušne opasnosti za Beograd. Pažnja, prestanak vazdušne opasnosti za Beograd. Napustite vaše sklonište i zaklone.
možete iskoristiti priliku i da ih malo počistite i sredite, uputite na svoj posao i dalje tokom dana sledite informaciju putem proizvodnog centra za obaveštavanje. Gotovo. Cenim autobusu, razumeš? Ne znam da dovoljno ti kažem, razumeš, na primjer na semaforu, dođu kod majstora i kažem, aj otvori mi ovdje, razumeš? On mi bez problema otvori i kaže mi, prijatno, izvini. Šta da je? Šaban Šaulić Šaban, 48 godina. Sred bela dana pevao ispred svoje zgrade uz pratnju 2 maloletnika. Nekoliko nedelja ranije Šaulić je proglašen za kralja vagon restorana, dela voza u kojem je pevao. Verovatno zbog loših tripova njegovom gangu je bačen plastični sintetizer kroz prozor. Samo slučajno nije bilo žrtava. Sad će oni da vide kako se vi vozimo u autobusu. Idemo sad na stanicu za neke sketine, kako se zove? Ali stvarno? Idemo se tu na prijatelju, pojma. Ja sam rekao, jer ja sam dao. Kažem da ovi kupe karte, znaš, i mogu se, ali tu je žabat. Da. Dojko! Nisi švercano sveke nam? Ajde, švercano se. Ajde, svi kuca, ono. I ovako, hoćete kako? Znači to ovo lipše, ne, uopšte nisam promijenio. Koji se ne vreš batim? Sad idemo se slikam jeste njima u autobusa, još da ne pičketine ovo više. Dođi, brati. Pazi da pičketine
bre. Alo! Da voziš ti? Ajde, čovjek! Vozi mašinu, bre! Ajde, jedu malo. To je bilo prema nama jedne, imate karte, bre, a? Imate karte? Daj, ovo je vozilo bez konduktera, šta je bilo? Milicija! Treba biti pametan u tim stvarima. Ti možeš da predvidiš postupak jednog normalnog čoveka, ali ne možeš da predvidiš postupak jedne budale. Odnosno možeš, a to je katastrofa. Risto 2000, 25 godina. Zbog premlaćivanja poznatog konduktera u Zucama osuđen na 7 meseci. Zbog krađe retrovizora na okretnici osuđen na 11, a izdržao 6 meseci zatvora. Mnogo toga mi smeta u autobusima. Koliko puta se desi, otvorim prozor, neko pokuša da ga zatvori. Prolazi mi non-stop iza leđa, razumiješ, 5-6 puta istili prolazi iza leđa, sedne na mesto do njega do prozora, prazno mesto. Strašno, strašno. Sukobi su postali naročito brojni i bezobzirni na velikoj staroj liniji 23. Pazi, situacija se zaoštrava iz dana u dan. Što bih ja rekao, mala trola puna kontrolora. Razumeš? Jer ljudi su siromašni, finansijski slabo stoje. A što je najgore, ne umeju da naprave pare, razumeš? Ne umeju da nađu sebe, ne umeju da naprave markice. Kad idu u fabriku, nek rade. Kao mali sam se kešao na trolu, na tranču, danas frke s kontrolorima, frke sa vozačima, vozač pije kafu. Stalno neke konfliktne situacije, držanje vrata. Koliko je poštenih momaka propalo zbog te karte. Jeste. Znaš, kad ga vidiš u busu, kapu da im skineš, znaš, da im priđe nisu pojela. Sada, znaš, kad ih vidiš na ulici, bežiš od nje, sklanjaš se. Sve zbog te karte. Sve zbog karte. Uzmimo primjer prodaje karata. Gde su te pare? Ko uzima karte? Ko su ti privatnici? Šta rade državni organi? Šta radi vlada? Hiljade i hiljade stvari postoje koji ne mogu da reše niko od nas. Ja da im plaćam kartu. Ja da kartu plaćam. Mogu ja da navedem primjer kad smo sa moje okretnice tramvaja. To nije vandalizam, to je idiotizam, kretenizam. Kad su peglili šoneta. Znači, leteli su pesnici na sve strane. Mislim, moja drugarica Kristina dobila 2 šamara. Šone je popio urgentni centar. Moj drugar Mali Laki, koji mrava nikad nije zgazio. Nikad se nije švercovao, popio je... Šta je popio? Lakat u glavu. I to samo zato što su nas prepoznali. Ni krivog, ni dužnog. Dečka na urgentu. Jedan Stevke je morao biti prebiven samo ako se pritom prebije još 5 ljudi. Ali ja vam nudim proverenu informaciju da su tog istog Stevketa mogli da uhvate i da prebiju
kad god su hteli i gde god su hteli. Meni je poznat slučaj da su Raju uhvatili u metrou u Parizu, uhvaćen je samo on i njegov telohranik. Mislim, zna se kada kontrolori tuku u Peruđi, razumeš, u Milanu, razumeš, u Rimu, kapiraš, u Minhenu. Kad su ispaljeni za 250.000 karata, razumeš, ovde 99% da ih pitaš zašto su te tukli, ne bi znali da ti kažu. Relativno skoro ušla je kontrola sa policijom na zadnja vrata, poznavajući mene. Došli su, napali, zatvorili sva vrata, došlo je do konflikta. I šta se događa? Udarac gumenim metkom, prelom vilice na 3 mesta. Udarac pesnicom, devijacija nosa. Ja to ljudima kad pričam, mnoge su smatrali da ja lažem. To su strahovite stvari. Znaš ono kad gledaš tu kucova? Samo... Bojo! Najveći smo posao napravili kad je Mitke izašao iz zatvora. Sjećam se da sam džabe otišao do Barija. I sjećam se da sam 150.000 karata prodao za večer. To što sam ja prodao do večer. Autobus je jedno ludilo, sačinjeno iz bezbroj ludila na jednom mestu. Evo pokazat ću vam jedan primjer jedne klasične autobuske karte. To bi samo budala mogla da kupi. Ja, eto, sticajem okolnosti, relativno skoro upucao sam čoveka u autobusu, tražio mi je kartu. Sve je kratkog veka, sve je čista glupost, neko dokazivanje, reklama. Razumeš, stvorena je lažna slika o svemu tome, to je samo muka, problemi, jad, beda, zatvor, ništa drugo, samo to. Ja sam eto prestao da se švercujem. Počeo sam da bežim u taj neki zdrav razum, hiljade i hiljade meditacija, hiljade i hiljade propuštenih autobusa. A znaš što mi je smešno, brate? Kad uđe ova kontrola, znaš, i kad svi poskaču sa sedišta, i krenu da kucaju karte, to mi je smešno, brate. Tvrdim, ne pobedim se.